Ako nisi stavila ništa, banujem te. Stavila sam šta je s tobom. Ja ispred sebe imam spužvu za kupanje. Dobro, super za tebe. Pa šta ti imaš ispred sebe? Aha, ja ispred sebe imam papuču. Lupi papučom o sto, ali onim tvrdim delom od ozdo. Okej. Donela su lundar, znači. Ajde ti meni. Šta je sulundar? Ono što iz Smederevca šporeta i što izlazi. Ne znaš šta je sulundar? Nikad čula šta je sulundar. Nebitno. Ajde, šta ja da uradim sa spužvom mojom? Ajde, samo sekund da razmislim, okej. Onako uzmi i po kosi je svoje pročaši. Da, joj, sad si jedan koso. Da. Bukvalno. Dobro. Ajde ti uzmi i grebi noktima po gornjem delu papuča. Okej. Mač je donela, znači. Ajde, šta ja da uradim sa spužvom? Znači, uzmi spužvu i trljaj između ruku. Aha. Onako kao... Evo, dobro. To može biti peškir, to može biti bilo šta. To mi... WC papir si doneo. To možda bude... Bukvalno sad da nabrajaš šta god, tako da to je fora igre. Dobro. Ajde ti uzmi da udaraš ovako papučom o ruku, da udaraš, ali ovaj mekani deo hoću da udaraš. Aha. Onako više puta, tu. Okej. Ajde. Nemoj da me sezla, znači, ajde što ćeš ja da uradim i daj da te raskrinkam tu. Krinka. Trljaj se po faci. Dobro. Pa ne, tako dole po bradi. Ja istrljam, znači to ti je dodatni poen. Dobro. Ja kažem, hoćeš ti da kažem, ajde Mako, ja kažem da ti nemaš koja crna papuča, pored da kažem znači nešto, ajde, nemaš papuču sigurno, šta, jel ti misliš da ja imam ovo ili nemam, ajde. Ja mislim da ti imaš. Da imam? Da. Toalet papir! Ma sve si ti znala! Pa što si rekla papuča, doneseš plastiku? To mi je, zato što znaš da sam išla u hodnik, šta da donesem iz hodnika? Čašu, boku. Mogla si i sve! Kako volim kad pobedim.